my god! Znači, tek sad kad idem u viewfinderu, znači, kakva boja, čoče! Ju, kako je posvetljala, znači, sad sam kao mermaid. Pozdrav, moje drage gmine, dobrodošli svi i pogrešan naziv. Pozdrav, moje drage gmine, Landos i dobrodošli svi u novi video. Ultra giga mega ste mi nedostajali. Oh my god! Znači, nedostajao mi je internet. Internet mi je nedostajao. Nedostajalo mi je snimanje, mada sam tamo non stop snimala, ali ovo moje nekako okruženje udobno. Totalno mi je nekako nedostajalo i da pričam sa vama ovako. Znači, vratila sam se kući. I onda vam pričam svašta. Sam povratak kućnjače, kao što ste vidjeli u nazivu ovog videa, je bio apsolutna drama. I ovaj video će da traje 3 sata, znači slobodno se namestite negde, neke grickalice, nešto, neki sokić, nemam pojma. Znači ima sad da blebećem od jutra do sutra, bukvalno. Jer jedan svašta da vam pričam. Prošla sam kroz ono ultra giga mega suočenja, znači pogotovo sad na... u povratku, preživjela sam tako neke stvari, znači pričat ću vam to sve. Ovako je generalno da krenem. Generalno ću da krenem od toga da sam odlazak na ovo more je bio potpuno iznenada. Znači ja uopšte nisam to, mislim znala sam što je more, ok, kupili smo karte još mjesec dana pre, ali nekako nismo to uopšte planirali jer smo bili usred ovog renoviranja i koje čega svega, i sad mi je toplo, moram da uključim klimu, jebi. Tu sam! I by the way, kosa mi se suši, znači malo pre sam je oprala. Oprala sam je kad smo došli i onda sam sačekala jedan dan da prođe i stavila sam, znači, tonu maslinovog ulja, znači ono full pakovanje za kosu, da malo dođe sebi i mislim da je super podnelo sve, ali još mi je malo mokra. Uglavnom, samo to, znači sam taj odlazak na more bio totalno neplaniran i bili smo, kažem, znači jao, kako, znači nikad, uvek hoću, razumeš, i nikad da Živko i Ćirina, šta kaže, pile moje slatko. Obožavam je. Uglavnom gasim sad telefon. Čekaj. Power off. Shutting down. Znači, sam taj odlazak na more, kažem, bio je neplaniran, smo bili u sred tog nekog renoviranja i znači ono, znaš ono kad nešto, rekla sam na početku da smo to kao nešto, kao malo ćemo ovo, malo ćemo ono i na kraju se to pretvorilo ono kao full on, znači je krenulo. I onda tako kad nešto započneš i kad to krene, onda nekako, ne znam, ne možeš ni da se prekriješ, ne imam pojma, ne znam, znači ja sam totalni psiho, ulazi toga. I onda mi je nekako bilo kad mi je rekao kao ma kao idemo na more, bla bla, ono je rekao aj mislim, svako će idemo na more. Mada sam ja i Ivan isto, pogotovo ja baš imam taj neki ono militant ono pristup i što nije baš dobro. Ali je tako kad se zapičim u nešto, znači to je ono, bukvalno ne vidim ništa pored, ništa, znači totalni fokus. Što bi rekla mi je Mercedes, ja sam žena na misiji i vidim samo cilj, e tako ja, bukvalno. Uglavnom, i bio smo sve toga, onda nekako ono kao, nemam pojma, znači skroz mi je bilo sad da to prekidem, to je kao, ajde dobro. I bukvalno onda, pred, koliko je to bilo, tipa nedelju dana, ali bukvalno, 7 dana prije nego što ćemo da krenemo, Ivan je vozio njegov skate i na raskrsnici je valjda bio neki sudar ili nemam pojma, nja što je bilo onako gomila nekog stakle, ne znam nija čega, i bila je kiša i on je proklizno i proleteo i tako je ljosno i povredio ruku ovde da, znači, ja sam vidjela on je imao GoPro snimak, znači kad je pao, znači noge su mu skroz ovako poletele, katastrofa, znači ja sam se presekla kad je došao kući i još budala, znači jao, on tek što je ludi, on je pao i nastavio da vozi, tako ono, joj, znači kad sam kada došao kući, ono ruka odavde. I brzo tu kod doktora, snima i dalje, polomljeno nije, hvala Bogu, okej, znači ono, jel?
I međutim, to je njega strašno bolilo i normalno da mi je bilo žao zbog svega toga i sad šta i kako i bilo je pitanje da ćemo uopšte ići, znači bilo je pitanje da li će njemu uspeti ruka da dođe malo sebi. Mislim, mazali smo i tu neke sportske one kreme i ne znam ja šta išao je kod tog nekog terapeuta, šta, ne znam, ne razumijem se ja, ortopeda. Uglavnom sve je bilo okej, nije bilo ništa polomljeno, ali je toliko izgnječio taj mišić da je to bilo katastrofa. I zbog toga nekako, odmah mi je to bilo onako nekako znak kao da ne idemo ili nemam pojma. Znaš, ono, zato što ja ne volim u životu stvari da forsiram. Ako nešto nije meant to be, onda ima razloga za to. I ja duboko verujem u sebe da se sve stvari dešavaju bukvalno u savršenom trenutku. Znači, jednostavno, to je prosto tako. Ne treba bude ni ranije, ni kasnije, ili ako se nije desilo, nije, ako jeste, super. Uglavnom, i onda mi to bilo malo kao, evo, da li uopšte da idemo, da li ne. Međutim, Ivan je rekao, kaže, on kao, sad kad sam ovo sve prošao, ma ima da idem na more, ne interesuje. Uglavnom, odemo mi na more. E sad ovako, pre svega generalno za more, pre nego što krenem ovako da vam malo opisujem detaljnije, hoću da kažem da mi je bilo izuzetno lepo, bilo mi je najlepše do sada u životu. Stvarno sam se divno, divno provela, toliko sam se veselila i radovala svojom porodicom. Za mene jednog raka to nema ništa lepše od toga, bukvalno. Stvarno sam uživala, stvarno ih volim sad još više, ako je to ikako bilo moguće. Konektovali smo se ponovo na različite načine, pričali, zajebavali se, znači baš je bilo onako totalna opuštena family atmosfera, baš onako u našem stilu i stvarno mi je bilo predivno. Druga stvar, dogovorili smo s Ivan i ja i prije što ćemo da krenemo, Ivan je inače čak i s tom rukom poneo svoj board, drugi board, ne skate, nego baš onaj longboard, da vozi tamo, to je ta obsesija. Uglavnom, znači, na kontu toga da govorili smo s Ivan i ja kao da ćemo, idemo na more i to sve kao odmaramo se, ali ćemo to, bit će onako skroz kao aktivan odmor. Znači, ćemo ono kao da se zbabamo, izdetamo na ležajkama, nego ćemo stalno nešto da zujimo, da idemo vamo, namo, da eksplorimo, pošto je tamo, znači, ljudi moji, to mesto je dragulj, znači dragulj Jadrana, dragulj Crne Gore, dragulj Montenegra, ja obožavam to mesto na milion različitih načina, stvarno. Uglavnom, kao dogovorili smo se da ćemo biti ono kao aktivni, to sve, i stvarno je tako bilo. Ja sam bukvalno, jedan dan je samo padala kiša, i jedan dan su nam došli naši rođaci, znači strina i stric, koji su bili u Buljaricama, oni su tamo letovali, oni su došli, jedan dan bila je nedelja, i ta dva dana nismo nigde, znači bili smo, otpadali smo tu sa njima, i drugi dan, taj kad je padala kiša, otpadali smo u kampu i šta znam, tu smo zezali, igrali karta, ovo ono. Znači, bukvalno da nije bilo ta dva dana, ja sam bila toliko umorna, znači svaki božji dan mi smo išli sa čamcem na milion različitih mjesta, plivali, ronili, istraživali neke pećine, mislim nisu ispod vode, ali onako je u vodi, penjali se, mene su ruke, meni se sve tre, noge su mišići, znači sve mi se pokrenulo. Totalno sam bila ono premorena i ta dva dana da nisu bila, ja ne znam, da sam bila ono srećna, kao joj, hvala ti Bože, pala kiša, znači kao neću nigde ići da ono trčim, plivam i ne znam nija šta, planinarim. Tako da, što se toga tiče, jako, jako sam zadovoljna, zato što obično tako ono kad si na odmoru, tako si sam nešto ono, ko neka fleka, ono, razumeš, i ne znam, mene, baš sam htjela to da promenim, i jako sam srećna što je to tako bilo, jer koliko god da sam bila umorna na kraju dana kad se onesvestim u šatoru, znači, toliko sam bila puna snimaka, pre svega predivnih, utisaka, prevazilazila sam i neke svoje strahove u vezi vode i toga svega, znači, ako baš, ne znam, nešto idealan odmor, što se mene tiče. Uglavnom, znači, odlučili smo da krenemo na more i evo ako sad, što se tiče odlaska na more, mi smo odlučili da idemo vozom. E sad, za to ima razloga. Znači, ni ja ni Ivan nismo ušte neki sad ljubitelji da idemo mi sad vozom, šta ja znam, uvijek smo išli kolima, mada ja ni to ne volim, kasnije ću vam ispričati. Ali, obzirom da moj čale je zakleti ono putnik voza, razumeš? Zato što on, njegov auto je
pretrpano, jer on nosi i čamac, i motor, i rolilačka odela, i boce, full, znači full opremu za kamp, 200%. I njemu je to u koristi da on ne vozi, nego da stavi na auto voz, znači da mu se odšlepa do bara. Mi idemo ono kao spavaćim kolima i onda odvezemo sat vremena do Tivta i to je to. Tako da to je ono kao zbog njega, zbog matoraca, zbog te zezancije neke i uopšte zbog snimanja, aj kao malo neki old school fazon, retro, idemo kao vozom i onda smo i mi kao ajde idemo i mi. Plus to što je naš auto totalni ono... Dobro, neću da upotrebim reč raspad, zato što je naša Fiđa, ljubav moja, obožavam je najviše na svetu. Naša kola su apsolutno deo, znači član naše porodice, tako ih doživljavamo. Pogotovo posle ove avanture koje ću vam pričati. Na kraju da, nije, znači, stvarno je star auto i uradili smo mi generalno i sve, ali mislim, apsolutno je raspad, znači bukvalno... i imao nekih izrađelih delova i ne, znači nije, prosto nije auto koji sad ti sedneš pa voziš do mora, znači bio je nekada, sad više nije, prosto nije sigurno. Tako da je to bio isto dodatni razlog, ajde idemo, ićemo i mi vozom i šta znam, kao za zancija, bla bla bla, spojili smo kupe, znači stvarno je bilo ono hiper veselica unutra, stvarno smo se zezali to i i snimali smo, znači ima kadrova, puštat ću vam sad, dok ovaj video bude išao, puštat ću vam svakako neke kadrove i svašta što sam snimala za vas. U jednom trenutku su se vi, bukvalno svi bili spavali, normalno, znači ja sam ono 4 sata, ja, to znači moram 4 sata kada otkuca na časovniku, ja se budim, znači budim, ja sam budna, Bog otac ne može da me uspava, jednostavno, totalno mi se prilagodio moj neki biološki sat, ili nemam pojma, ja na buđenje u 4 sata ujutru, ja sam u vozu već bila budna u 4, zaspala sam ono bukvalno u 1, 2, pola 2 je bila, je tako. I ja sam već probala u 4, ono full, idemo, dan počeo, ono, isto i u kampu sam se budila, znači ono, ne, čak i da, bukvalno navijem sat u 4, ne znam šta sam nešto navijela, nebitno, gledala se probudim par minuta pre, jednostavno u mozgu mi je to. I da, i jednom momentu sam čak i ostala, svi su bili spavali, ja se probudila i tako sam, tako je divan bio trenutak, onako jutro, magla, ono magluština, ona najveća, one planine, ono predivna, ona srbijetina, ono fantastične, one šume, a, znači predivni prizori, predivni, Prijepolje, ne znam, znači taj ceo, obožavam. Znači, snimala sam par snimaka i vidjet ćete, stvarno sam onako baš uživala, tako sam se nekako, tako sam bila uzbuđena, ono, ne znam, znači, baš mi je bio predivan taj put. U stvari, ima jedna stvar koja me jako, znači, Ivan je bio, znači, dok je spavao, bilo je sve u redu. Kako on ustao, on je uhvatio GoPro, on je visio iz prozora. I to još drži GoPro, što ga ne drži u onom boksu, nego ga drži ovako u ruci, znači ovako drži GoPro, bukvalno. I ja ne znam, znači meni je non stop mi ovdje bilo onako presečeno, sam bila u stomaku, konta sad će da ispusti, tek smo krenuli na more, nemoj mi molim te kameru, to mi je ono život, znači nemoj mi to da mi sjebeš, ubit ću te. Ali on je bio toliko, znači bukvalno ovako kroz prozor skroz i snima, znači predele koje šta, to mi je jedino onako bilo, ajde dobro, ima povjerenja mog Ivana. To je jedna stvar, šta je još bilo, da, moram da kažem jednu stvar, to je da stvarno onaj toalet u vozu, to ne može da se nazove toaletom, znači to je, stvarno, mogla sam to da vam snimali, ali nisam, znači ono je stvarno za povraćanje, znači odvratno, bukvalno sam mislila da isečem jednu plastičnu flašu i da pišam o nju, znači toliko je, znači ne možeš bukvalno ni da budeš unutra u tom užas, ono, ha! Znači, bukvalno kad sam otišla prvi put, da, morala sam više puta da idem. Kad sam otišla prvi put i kad sam se vratila, znači, bukvalno nisam mogla da pogledam hranu, ni ništa, znači, toliko je ono katastrofa, nemam reći, znači, to je ono kao totalni down. Ali sve ostalo je onako prilično kao iz, ne znam, Titovog vremena, ono, krevet i tako to sve. Uglavnom,
to je sve bilo potisnuto, kažem, jako smo se dobro zabavljali i onda to nekako, ono, prosto smo se i smejali svemu tome, šta ja znam. Ove, tako da, eto, to je bio jako lijep trenutak, posle kad smo stigli u Podgoricu, tu već krenulo da prži i to sve, ali smo stvarno, Moraču smo baš onako, ima jako, jako dobrih snimaka i to sam jako, jako srećna. Uslikali smo onaj gigantski, onaj most, onaj kroz koji, onaj onako ultra giga mega visok. To sam uspela da ufotografišem, ja lično, i ovaj, to smo čak, mislim da ima i snimak, za to nebitno. Uglavnom, ovaj, tu smo stigli, to sve, i onda smo, voz je naravno kasnio, i ovaj, stigli smo negdje oko 2, i onda po najvećoj želji, znači ono katastrofa, smo išli, vozili do Tivta, kad smo stigli u kamp, ja sam već bila ono kao, bukvalno sam ostavila sve stvari, obukla kupaći i otišla u more. Znači da ono dođem sebi i onda smo tek posle ono kao sklapali šatru i to sve, ali sam stvarno bila katastrofa. Što naša kola nemaju ni klimu, ni matro, znači nema, jednostavno bukvalno pored otvorenog prozora ono izduo me onaj vetar, znači katastrofa. Bukvalno mi je trebalo jedno 2 dana da dođem sebi. To je ono što ja ne volim. Znači ja volim kad idem na more da bukvalno sedneš lijepo u avion, odeš na more u istom raspoloženju kako si krenuo jutros, tako i stigneš tamo, a ne ono kao, ali dobro, ok, znači, kažem, ima i svoje pozitivne strane i stvarno onako baš je bila avantura, stvarno. E sad, što se tiče, znači, konkretno kampa i to sve, stvarno nemam nikakve predivne, je bilo zaista, kažem, to mjesto je čarobno. I samo letovanje sve. Ono što sam ja, s čim sam ja muku vodila, je bio jebeni interneta. Znači, ja stvarno nisam znala da sam ja toliki adikt. Evo, tek sam sad to vidjela i, znači, nije me sramota da priznam. Ja sam totalni adikt. Ja sljedeći put kad budem išla nosit ću 3 antene od po metar i po, ima da ih zakačim negdje sebi u ranac i da hvatam signale. Jer je ovo katastrofa. Internet tamo bukvalno nije postojao. Znači, bukvalno je bilo ono kao... uhvatiš na minut i po ima interneta. I ti ako za tih minut i po nešto ne postoješ, znači kao nema, jednostavno nema, bukvalno nema apsolutno interneta. E onda Ivan napravio nešto preko Telenora na njegov telefon, ali to je bilo jako, jako, jako slabo. Tako da ja sam stvarno htjela mnogo više fotografija da vam postujem i da nekako napravim kao neki story time što se tiče Instagrama, ali to je bilo prosto nemoguće. Tako da ću ja sad vama da spamujem u toku ovog mjeseca ovaj Instagram feed sa raznim tako nekim trenucima iz kampa i uopšte sa letovanja, jer stvarno nisam imala prilike to tada. Bukvalno je bilo ono kao po sat vremena čekam da samo da kliknem ono public na video, da vam pustim video, da vam ide, da ne ostavite bez videa i to je bilo onako jako stresno, jako me to, ono, ne znam, ono kad čekaš nešto sat vremena, znači dođeš ti ja poludiš. Uglavnom, znači to je bila jedina neka kao negativna stvar, jel? Ali dobro da se to ispraviti, sad znam da je to tako i i sljedeći put ću sigurno nešto učiniti po tom pitanju, definitivno. Što se tiče vremena, ekstra nas je služilo, stvarno ono baš je uvijek bilo, nikad nije bilo toliko mirnog mora, što je ono kao savršeno za vožnju. I uopšte ono kao da odeš bilo gde, znači za iskrcavanje, dok vežemo čamac, dok svi isplivamo napolje. Tako da to je bilo onako baš super i to sam bila ultra giga mega zahvalna. I to je to što bi vam rekla baš konkretno, znači za letovanje. E sada, ono što je znači bila drama, a to je povratak kući. Prije svega, znači, spakovali smo se i sve je bilo super, sklopili smo šator, bla bla bla. I onako sve, znači sve je teklo kako treba. Otišli smo u bar i na utovar i u stvari, pošto smo mi smo prvo došli zajedno, pa onda su došli Vanja i David. Flik i David i onda smo mi prvo otišli, a oni kao sutradan i na kraju Šomi i moj ćale. Tako da nismo svi išli povratak ono kao together. Odam i u bar na taj istovar i sedemo tamo, popijemo piće. I već sam ja bila onako isfrustrirana dosta zato što, da, ajde sad to ću vam ispričati, ovako. Znači, generalno, ko me prati od ranije, možda to zna, možda ne zna, nebitno. Ja sam neko koji se jako boji vožnje. Znači, ja se jako plašim da putujem kolima. Ja imam neki
nenormalni strah, anksioznost, imam neki, nemam pojma da li to zato što sam ranije imala jedan saobraćajni udes, malo teži, nisam ja poslala, ja nemam dozvolu, da li je zbog toga ili ne, neke frustracije, neke klaustrofobije, nemam pojma. Ali ja sam neko ko ušte ne uživa u vožnji. Da li možete da verite? Ako kogoda to primetite, ja mislim, bukvalo mene sramota to da kažem, zato što ljudi to tako osuđuju i ušte ne razumeju i to je jako čudno i neobično i bla, bla, bla. Tako da ja to onako prosto držim za zubima i ćutim u vezi toga i trpim i kad treba se ide negde, okej. Ali prosto ja sam neko ko ne uživa u tome. Znači, stvarno imam jako veliki strah u vezi toga. I pogotovo, znači, da se vozim negdje gdje su krivine, ono, kao dobar dan, i ići recimo 70-60, znači na sat u krivinama, za mene je pakao, ali bukvalno pakao. Ja ne mogu da vam objasnim, ja bukvalno plačem od straha. A da li možeš da veruješ kada neko plače od straha, koliko je to, ono, to je baš ono fear, onaj baš duboki strah. I baš malo mi je ono kao i blam to da pričam o tome, ali baš me briga, znači ja sam bila iskrena i jebe se, znači kažem vam iskreno ako kako jeste. Uglavnom, sam taj povratak, znači do bara, sve te krivine, frke, ovo ono, vrućina, bla bla bla, sve ja to podnesem, izdržim dobro, stignemo u bar, sednemo, popijemo piće, prišle su mi neke dve slatke djevojčice. Da li ste vi možda vina? Kako slatko. Ali bi mogli mi da dobijemo sliku. Zaboravila sam kako se zove, ali su bile preslatke i pozdravim ih ako gledaju. Njih dve su mi bile kao neki, valjda, neki anđelski znak ili ne znam, neka podrška ili nešto. To sam kasnije ono kao skontala u glavi. Jer svi ti znakovi, sve to ima neke veze. Uglavnom, Ivana otišao kao samo da pita za taj utovar i vraća se i seda za sto i kaže promjena plana. I sad, da li možete da skontate mene? Znači ja ono kao, bukvalno mi je bilo taj dan na dan tog putovanja, znači od Tijeta do bara, ja sam se ono psihički pripremala sve te krivine na tu muku i na to sve što ću da ono osjećam i na želudac koji mi se diže i na to sve. Inače, Ivan jako lepo vozi, znači stvarno, uopšte to nema nikakve veze. Ja nema šanse da mogu da sedim, da se vozim sa bilo kim. Ju, neko ko vozi onako vrž, pa drn, drn, pa zakoči to, ju, ja speglam 3 na sat, znači ono. Tako da, nema veze nikakve sa Ivanom, to je baš moj neki lični problem, ono, neki psiho. Uglavnom, ja sam taj, ono, kao pripremila se na to, došli smo tamo i ono, kao, stigli smo, sad ćemo lepo voza, naših kući, sad će da bude divno i leći ću u moj ležaj. I on se vraća i kaže, promjena plana, nema voza. Ja rekao, molim, šta? Šta? Mislim, kontam, tripo, nisam dobro čula, ono kao, šta, kako nema voza, možda nema voza, ja vozovi prolaze, vidi ovaj voz, govori ovaj u mikrofon, znači ima vozova, šta pričaš? Ja rekao, šta, kako nema voza, jebote. Znači, bukvalno, i on kao, kao nema voza, kao desio se neki žešći odron, negde od Prijepolja do ne znam kog dela, i idu samo bukvalno putnici, nema autovoza, znači ne prevoze auto, nego možeš samo da sedneš pa da putuješ, i plus još, kad dođeš do te tačke gde je taj odron, sjećeš sa voza, pa onda hoppinguješ na autobus, pa onda klan, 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 autobusom do tamo gdje može da nastavi voz i onda nastavljaš do kuće. Još mi nismo imali ni kartu do Novog Sada, nego pošto nije bilo mesta, onda smo imali do Beograda, pa bi od Beograda vozili kuće. Nebitno. Kad je on to rekao, znači ja vama ne mogu da objasnim, ja mislim da mi je srce propalo do peta, ali bukvalno, znači ja sam već u glavi svoje vidjela sve one paklene krivine koje me čekaju. Sve ne znam, znači sav taj strah bukvalno mi je krenuo da mi je oko juri u glavu. Ja sam počela plačem, da drhtim, da histerišem, znači ono, ne znam, znači ono haos. Plus,
misli koje su mi bile u glavi jeste da naš auto ne može da izdrži, znači pre svega smo puni, jer kad ideš vozom onda normalno da onako poneseš, mi smo imali dva seta stolica, ležaljki, vide Boga, znači Leci je jedva sela nazad od Tita do bara što smo se vozili, bukvalno je ovako je sedela u kolima, pošto moja mama išla s nama. I znači to kad je on rekao, i sad ja normalno mislim, znam da prosto kad dođeš u neku tu situaciju ili nema, sad neću da histerišem, neću ni pred Ivanom, neću da ono ga, mislim on je taj koji treba da vozi. Sad on meni kao, ajde kao ćeš da ide, ti leci vozom, dovešću ja sam do Novog Sada, što naravno nema apsolutne šanse da bi ja njega ikad pustila da ide sam, znači nema šanse, pošto stvarno ja, koliko god da se plašim nečega i šta god da je, znači jedno je sigurno, to je da nisam pusi i da ću da izdržim šta god treba i šta god da mi život ono pruži ispred mene, takva sam. Uglavnom, znači, i sad moram da kažem nešto, znači, stvarno, ne treba hejtovati te ljude koji rade u železnici, zato što... Ja sam vidjela, znači, ti ljudi rade u nemogućim uslovima. Ja stvarno želim od srca da ih pozdravim. I to ima veze samo sa političarima i politikom, znači, u to neću da ulazim, ali ti ljudi koji tamo rade, stvarno, ono, rade u nemogućim uslovima. Ali, bukvalno, taj voz koji je prošao, znači, prošao je voz i posle sat vremena, znači, se desio taj odron. Znači, taj odron je mogao da ubije njih ne znam koliko. To je neki giga mega odron koji će oni mjesec dana da popravlja, znači da rasklanjaju stvari. Onda ti možeš da zamisliš kako, koja je to količina. Jer ja sam baš kad smo odlazili na more, voz je stao, pošto mi bili odmah iza lokomotive, bukvalno je stao i sad taj naš deo gdje je naš prozor, gdje je bio, bukvalno je bio onako još malo u tunelu. Ti tuneli, znači su, pošto ja koliko sam skontala, taj odron se desio u nekom tunelu. Ti tuneli su bukvalno, to su ogromne neke, ono, od metar, dva fleke, onako bukvalno ko kaplje voda, sve, mislim, pazi, to je građeno, kaj je to gledano, pre no 50 godina. To uopšte nije održavano, znači to je totalna katastrofa. Tu prolazi, znaš ti koliko tu prolazi onih teretnih, znači, kako da kažem, tih vozova, taj jedan, onaj teretni, onaj boks, pa to je teško, ono, ne znam, znači 100 tona, ali bukvalno. Znači, znači se ti koje je to ono trešenje i koje je to ono tutnjanje i koje su to vibracije koje tu prođu, to se ništa ne održava već koliko godina, mislim, nije ni čudo, stvarno. Tako da, hvala Bogu da taj odron nije nikog povredio, nije nikog ubio, sačuvaj me Bože, i ne znam, znači stvarno, ono, od srca ne bih preporučila nikome da ide vozom, jer stvarno, ne zato što su, stvarno, ljudi koji tamo rade su super, nego stvarno nije bezbedno, znači zaista, apsolutno nije bezbedno. Uglavnom, skontam ja to i sad šta je tu je, tu je već bilo 2 sata, i kako ćemo šta je, da osigurali smo malo još gore te šatore, stavili na galeriju, i neke stvari tu preokrenuli i bukvalno smo krenuli kući. Ja koliko sam mislila, da, Ivan je uključio onaj GPS, Google-ov, i stvarno nam je to bilo onako, zato što kad stalno moraš da gledaš na te znake, mislim, znamo mi od prilike kuda si ide, išli smo 100 puta, ali, znaš, neke stvari se promene ili šta znam i nekako, ono, kad se stalno napinješ, nije ti nekako lagodno, pogotovo što ja to, mislim, to meni nije ono kao, aj sad sednem pa se vozim, nego to je meni skroz onako, izazov, bukvalno. Tako da mi je super bilo to kad kažem, ne znam, skreni vamo, skreni namo, znači skroz mi je to nekako, ne znam, ono, taj glas me umiruje, valjda mi daje neki, ne pojmo da će sve biti okej. Okej, uglavnom, to smo krenuli nazad. Ja sam bukvalno se opustila posle jednom, kad smo prošli Sozine tunel, tako, tad mi je onako bilo, ono, već nekako sam se opustila, Ivan je bio divan prema meni i tako je bio, ono, ne znam, ultra giga mega pažljiv i izvezali smo se i smijali uz put i tata je provaljivala, onako baš je bila neka avantura. Stigli smo u Prijepolje, ja mislim, negde oko, ne znam koliko, ono tipa za par sati. I onda smo odlučili da ćemo tu da prenoćimo. I onda smo stali kod grbe, pošto smo tražili smo na mapi, ušte nije bilo više, bilo je još naprijed, ono kad ide još, ne znam, nekih pola sata, bilo je 2-3 motela, ali smo mi bili već ono kao premoreni od silnog cimanja vamo namo, jer od bara smo se vraćali u nazad opet.
da bi se ovaj, vratili na put pravi. Tako da ovaj, tu smo onda legli, koji grbe se zove taj motel, onako prilično je ovaj, organik. I, ovaj, i, ali super je stvarno bilo i žene koje tamo rade su bile superiška, pozdravljam ih ako ikad, kojim slučaju možda gledaju. Tako da smo tu ono kao prespavali i odmorili se i onda smo sutra ujutru krenuli i... Ok, ovaj trenutak mora da se zabeleži. Ovo je epic moment. Nalazimo se trenutno u Prijepolju. Zašto? Zato što smo došli do bara i onako punih, napunjeni, znači sa stvarima, kola, sve ono, na krovu, van krova, u krovu, ispod krova, ispod sedišta, u gepecima i koje kuda. I dočekala nas je vest da nema voza. Neće biti voza, zato što je kao bio neki odro, nemam pojma nija šta, i znači ne može da ide autovoz. Tako smo mi krenuli sad i trenutno se nalazimo, mislim krenuli sad, krenuli smo jutro i dovozali smo do Prijepolja. I ove, i sad smo tu, ove, odsjeli smo u nekom hotelu i ove, i uživamo, tako da ćemo sutra ponovno da krenemo. Ja moram da vam kažem da mi je bukvalno, to sutra ujutru kad smo krenuli, znači baš mi je bilo najlepše putovanje do tada. Toliko mi je bilo lepo, znači da ono, ne znam, stali smo svuda i na Zlatiboru i koje kuda, baš je onako, ne znam, baš mi je bilo lijepo, baš sam uživala, ali mislila sam da će biti strašno. Ali nekako kad sam se suočila s tim i ono kao, ajde može, i nisam što htjela da razmišljam šta ako nam Fidža stane, šta ako otpadne ovo, šta ako je pretežak auto, šta ako je gužva, pa moramo da milimo iznad ono kolone, što se dešavalo, jel? Ali stvarno sam stalno onako držala neku pozitivan mindset i još nisam htjela ni da kukam ni da pričam o tome, tako da je na kraju sve stvarno bilo savršeno. E, moram da ti pokažem trenutni imidž. Ne znam kao te se imam... voli isto pa Ove, imam na sebi onu žutu majicu koju sam krenula, od gore imam ovu potkošu, imam ovu mornarsku, dole imam farmerice i imam papuče. A tata je odlučila da ide peške. I dalje ljuta što nema jastuče. Ej. Nemoj da što ovaj neki lik nas prati, jebote. Bežimo, bežimo, vidi ovaj ludak. Ofarbani. Ofarbani. Je ti to perika? I, ovaj, i onda smo stigli kući onako baš, mislim bili smo ono ultra giga mega premoreni, zato što kad se voziš u kolima gde je non stop vruće i moraš promelju ili ne znam ja šta još tamo, kad smo stigli u Šabac, jao bože, neki deda išao, kakav kralj, znači, neki, ne znam šta je to, nije traktor, nego neko ludilo, neki ogromna neka prikolica, puna nekih kukuruza i ne znam ja čega, on je, znači mi smo bukvalno, sad ne, nije to bio Šabac, to je bilo do... prema Rumi, kad smo išli, pa imaš onaj onako dugački put, pa se leva i sa desne strane onako gomilo onog drveća, e taj put. Znači, on je zaustavio nas, ne znam, znači ono kao, ako nije bilo ono 50 vozila u koloni, majke mi moje, znači, i na kraju je odustao, pa je skrenuo, onda nam je mahao, onda smo mu svi aplaudirali kako se pomirio, neki lik, znači ima deda oko dovode kosi, oko bradu. Uglavnom, i tu kad smo stojali, ju, znači to je bilo, išao jedan kiseli, prema nama, a kiseli inače, ovaj, Ivan i ja tako uzavamo, to su oni ogromni, ogromni kamioni, znači one kamionđije baš, oni teretnjaci što prevozi, šta ja znam, sad kiseli ide full ono kao tipa 70 na sat, pošto je ova traka, ok, ja deda je u ovoj traci. I ovaj, i sad ide vamo, i sad neki pametni, znači, ja mislim da je bio Audi ili nemam pojma šta, i mislim da je bila užička, ovaj, užička registracija. I sad on krene sve nas da zaubila i sad vidim ja ono kao u ovom ogledalu, znači vidim da ide. I sad kontam, brate, znači kako ćeš, znači sa strane imaš samo onako jarci, jarak sa jedne strane, jarak sa druge, znači nema šta. Znači ja vama ne mogu da objasnim, oni su se bukvalno ovako, znači ovoliko je falilo da ga pokupi kiseli, na 70 na sat, znači pod ovog ne bi ostalo bukvalno ništa. Ja sam se prestravila.
Znači, ne znam, pukao, i onda su ga na kraju pustili, šta ćeš sa glupanderom, moraš da ga pustiš. Pustio ga neko napred, znači, ovo je toliko trubio, ju, a znaš, ono kad kiseli za trubio, brate, stakle otpanu na Fiji. Ove, i uglavnom, bilo je tako par nekih tih slučajeva obilaženja i to što je meni bilo ono kao u putu, ju, znači, ne znam, ja bukvalno kočem ovako rukama i nogama, i ono, samo kad god dođe neka krivina, kažem Ivanu, angle, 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 znači onaj kao mrtav ugao, ju, znači, katastrofa. Uglavnom, ali stvarno sam bila super, moram se ja pohvalim da sam se to lijepo preživjela i stvarno, i ovaj, i pravili smo super, onako, pauzice i to mi isto bilo ono kao cool i zezali smo se, da mi nije bilo leti i Ivana, znači, ne znam, ne bi bilo tako dobro. Koji mi je omiljeni deo? Slike. Ajde, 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 namesti, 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 da se vidimo, čekaj. Ajde. Šta hoćeš? Da se vidimo ja i ti. Pa vidimo se. Ušlikaj, pa kamera je blesava. Kako je Electric Turkey? Bum! Električna ćurka. Ćurkići. To je tvoj angel. Ma, sad gazimo preko svetrika. Jesi ove jelke snimili? Kako su divi? Evo još njemu je duplo se. I popadala jelka. Jes popadalo. Jes popadalo. Ove... Uglavnom, znači onda smo stigli, da, stigli smo u Novi Sad i ove, bili smo ako već premoreni to sve i ove, i kad smo došli kući, onda nas je sačekalo tu još jedno jako veliko iznenađenje, jedan jako veliki izazov. Znači, Ivanov brat je čuvao ovde ove, Medenu i čuvao je stan i ne znam da li je Medena njega više čuvao nego što je on čuvao nju. Znači, ovde je bio haos. Haos, haos, ja vama ne mogu da objasnim, znači više u životu svome, nikome neću ostaviti svoj stan, znači nikome, bukvalno nemam reći, ono je bilo strašno, ja vama ne mogu objasniti, bukvalno ne znam ni da vam pričam detalje, ali je bilo katastrofa, bukvalno dva dana sam provela u spremanju i klečanju i ribanju, posle onog umora i onog puta i onog velikog izazova i svega. Tako da ne da me je tresnulo ono sve kad smo stigli, katastrofa. Ove, ali hvala Bogu, Medena je bila super, pošto su, to ste me pitali, znači, napriču vam video o tome definitivno. Ove, Flaper i Kala, evo ih spavljaju ovdje, Flaper i Kala su bili u hotelu za pse, mi uvijek ostavljamo njih u taj hotel i ranije su bili i Haks dok je bio živ, tamo smo ga ove, ostavljali. Sa Kalom, tako su oni bili tu, a Medena, pošto je jako matora i ne može da se kontroliše s tim njenim pišanjem, ona ostala tu u njenoj, njenom boksu ovdje i ono kao u stanu gdje ona nekako osjeća da je ovdje, da je njena teritorija, pošto ona jako, jako tuguje za Ivanom, znači katastrofa, ovaj, tako da, ali stvarno ono, ne znam, znači, što se toga tiče sve je bilo okej, okay, hvala Bogu, znači to mi je jedino bitno, ne bitno i da spremam 5 dana, nebitno, bitno mi je da je Medena bila super i da je s njom bilo sve u redu, mada kaže jako je slabo jela i ovaj, jako je ono kao tužila i ne znam, znači, ne znam šta ćemo s njom sljedeći put, ali uglavnom. Ovaj, definitivno mi je drago da je sve što se tiče Kera, da je sve bilo ono kao da su svi dobri. Tako da, onda sam tu malo sreživala, onda smo otišli po njih, oni su bili, znači, ja sam se opitala da li je Kala nešto lomila, pošto je prošli put im je pojela tri one kuće, znači, za one kao onih madraca, tri ona madraca, i to kaže, nije ništa jela, ove, samo je kopala rupe po dvorištu i tako. Ove, uglavnom smo otišli po njih i to je to, vrati se kući, znači, i ne znam, eto, ono što stvarno mogu da kažem kao neki zaključak i sve, jeste da mi je ovo bila jako velika nekako avantura i na letovanju i ova putovanja. Odmorila sam se, prva tri dana uopšte nisam dirala telefon, da to vam nisam rekla. Prva tri dana sam imala skroz nekako
potrebu da budem potpuno isključena od svega. Znači, nisam gledala ni telefon, mislim, mada i da sam gledala, ne bi puno hvatala, kažem, nije bilo interneta, ali nisam uopšte ništa ni snimala ni fotografisala, bukvalno prva tri dana. Zašto mi je tako prijelo, iako sam se isforsirala, prije što ćemo da krenemo, snimala sam baš ono kao full za vas sve vide, da svo vrijeme bude dok sam na moru da idu videi. I jedno sam se tu onako baš ispucala, jer sam snimala te vide za unapred, a snimala sam vide koji su išli istovremeno, u realnom vremenu, tako da sam onako bila baš, malo mi je bilo dosta snimanja i toga svega. Tako da prva ta tri dana su mi baš onako prijela, baš onako, ne znam, da jednostavno... I isključiš se iz socijalnih medija i to je nešto što ti prija, definitivno preporučujem svakome, baš onako... Znaš ono, ostaneš onako sunce, more, ti, tvoja duša, tvoj um, razmišljaš, nekako ono, puštaš se, ne znam, baš onako iskustvo koje mi jako treba. I to je ono što sam rekla na početku, što sam ja totalni militant, ono što se tiče rada, ja sam neko ko ono... Ja ne znam da stanem, ja sam onako baš... Nema mere, stvarno što se toga tiče. I što nije dobro, zato što nagomilati se i nekih emocija i nagomilati se i nekih iskustava i svega, onda samo nekako pukneš i ne znaš gde si i ko si. A ovako kada odvojiš neko vrijeme od svega toga i uopšte od životnih obaveza i svega i nekako se posvetiš sebi, stvarno ti to prija. I ne morate da odete na more da biste to imali, možete da odete negdje u prirodu ili negdje što nije... gdje nije vaše radno mjesto ili nema pojma na neki način da se izdvojite, stvarno nešto što te ono kao baš mi je to prijelo. Međutim, kad je prošao treći dan, bila sam spremna za snimanje i on se krenuo snimam. Snimala sam tako sve, nisam snimala konkretno ono kao sad, pozdrav moj, bla bla bla, evo sad ću jedem, sad ovo, sad ono, nema pojma šta. Znači, više su vlogovi, onako snimala sam neke tako šta smo radili, random, ono, pa samo uključim i snijem, ne sad nešto ono kao namenski, prosto onako bilo baš spontano. Osjetila sam da mi se tako dopada ove godine i onda sam ono kao go with the flow, nisam tela nešto sad da forsiram, i nema pojma nija šta, kad forsiraš nikad nispane dobro. Gomilu videa koje sam još planirala da snimim, dodatnih nekih koji nisu vezani za te vlogove, šta ja znam, nisam uspjela da snimim, zato što sam stvarno onako se odmarala i nisam htjela, kažem, da forsiram neke takve stvari, baš onako da bude spontano, da budem i dovoljno da se odmorim i da dovoljno nekako se zabavim s tom, jer mislim, stvarno mi nije bilo ono kao... Poslije ta tri dana već mi je krenulo da mi fali. Onda sam tačno onako uzela i snimala onoliko koliko mi je prijelo, da se stvarno osjećam dobro. Obzirom da smo samo letovali dve nedelje, pošto mi je obično kad imamo budemo mjesec dana tamo, ovaj put nije bilo tako jer, kažem, imamo ova renoviranje, ovo sve što će sada se nastavi. Onda nismo htjeli da ostavimo ono kao predugo i šta znam zbog posla. Tako da, pošto je odmor bio kraći, htjela sam da i uživam i da se odmorim i da napunim baterije, jer onda znam da ću biti bolje kad se vratim. U vezi svega u životu, znači i dalje mogu da se nagledam koja mi je boja kosa, znači ovo, nikad mi nije bila ovako svetla, ali bukvalno ne sjećam se kad je bila ovako svetla unutri. I ne znam šta ću da radim s njom sad. Sad mi tako, vidjela sam na Instagramu neku, jao kako je lepa, neka onako kao tirkizna neka boja kose, ali ovdje ima tamnije i onda ovako ide skroz u svetli, jako mi se svidjela, ali rekla sam sebi da neću da idem u tirkiznu zato što sam pravila sam onaj bleach bat i sve, samo zato da bi otišla u crveno, tako da ne, znači ne želim. Želim prvo da idem u vatru i to nema nikakve veze sad sa ovim, ali nebitno. Uglavnom, to je to, dragi moji Vinolandos, i ići će random vlogovi, znači očekujte na ovom kanalu, pored i ostalih nekih videa koje vam spremam. Jedva sam dočekala, znači, da se ulogujem na moj internet i da se dočepam, znači, svoje konekcije i ove brzine ovdje, stvarno. Jako volim da snimam, napunila sam baterije, osjećam se stvarno happy i ultra zahvalna na ovom divnom, divnom odmoru. Baš mi je bilo lepo, baš sam se odmorila i ne znam, ono, baš je bilo stvarno... I čak je i Dave, znači to moram da kažem, obavezno moram da pozdravim Dave-a i da ga pohvalim.
I uopšte i mog ćaleta, stvarno nisam očekivala, imali smo pa nekih videa koje smo snimali i stvarno su dali baš onako podršku svi, znači svi članovi porodice su mi dali podršku da snimim neke moje tripove i učestvovali su i bili su veseli, uopšte nisu bili ono kao nešto, ne znam, smoreni, to baš, mislim, mada ja znam, mislim, i rekla sam to ranije da moj ćale snimatelj i tu su svi navikli na kamere i to sve, ali nisam očekivala baš toliko podrške, tako da baš sam onako jako srećna i nemam pojma, znači moram da spomenem moju fliđu, znači moje sunce koja mi je totalno ulepšavala letovanje i moj mali kolačić i moja mala guzica, znači obožavam je, moja mamica, Miša, tata, moje sunce, Ivan, znači bez koga ono, ne znam, znači on je moj bog i moja duša i obožavam ga i zahvalna sam mu, sunce moje, znači zahvalna sam ti na ovom divnom letovanju, stvarno mi je onako baš bilo predivno i baš volim što smo se tako odvojili od tog posla i stvarno smo bili onako zajedno do kraja u svakom momentu nas dvoje i to je nešto što mi je onako baš ispunilo ultra divno mega. Tako da, eto, to je to. Ljubim vas puno. Like, share, subscribe. Dođite na Instagram, dođite na Face, Radnice svetlosti, posjetite Vina Style Shop. Ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!